Evo ga, mislim da smo već igrali. Ja i Luka, a sad ne znam. Ovo mi se čini principijelno. Konte 4. Da bi ja trebao biti prvi na štihu, a sad ko će ga znati. Vjerojatno misli da tloca. Neće. Šalio se. Kako sad napast? A malo ovako, ovaj pot iskoristam. Na lovački par, a? Hajde. Igram. Lovački par bi trebao biti nešto. Pa bi ali nešto bolje. Na dugi rok je ako nešto dava F3, mogu čak i raznobojci u nekom trenutku ako ga za B5. Šta hoće? Mijat lovce. I to je ljudi. Možda ovako nisam to baš trebao, ali je okej. Kjer je feke, a? Da, sad mi je. Ovo je gotovina Everesija. Nisam da bi odigrao. Thank you.
Sve sam previdio. Sve sam previdio. Ajde još jedno. Ovdje ste malo smrdili. Kad se to meni čini.
Korektan čovjek. Ništa, dosta za danas. Pozdrav svima, bye.